U četvrtak veče, kafe-restoran Bič na Adi Cigali bio je događaj, odnosno poprište jedne humane, ne mogu reći lepe, lep povod nije, ali manifestacija humanog karaktera. Ajde, da ne pričam ja puno, predstavi nam se, pa kaži o čemu je reč. Ja sam Aleksa Božić, učestvovao sam u organizaciji, da kažemo, ovog događaja. Cilj nam je bio da, kako jel te svi volimo izlaske, da probamo toga da napravimo nešto korisno. Da naš provod ima neki, eto, lep povod. Želeo bih da se zahvalim i osoblju, naravno, pošto su jednoglasno svi pristali da se odrtnu svojih dnevnica u korist udruženja. Sav novac prikupljen od naplaćenog pazara i humanitarni prilog će ići na račun udruženja Zvončica. Da napomenem da smo tamo upoznali jako divne ljude i da nam je, eto, drago što ćemo ovim povodom uspeti da pomognemo nekom i da učinimo nešto humano. Kako si došao na tu ideju? Pa, na ideju se došlo, kako da kažem, spontano, jer je bukvalno jedna od organizatorki izjavila dok su bili u provodu da naš provod, bilo bi lepo da naš provod ima povod. I od toga je zapravo sve krenulo i evo sad smo tu gde smo. Iskreno svi se nadamo da je ovo samo jedno od prvih u nizu ovakvih žurki i da će se što više ljudi priključiti ovome i da svi zajedno učinimo nešto lepo. Ajde pomenemo i ko večera zabavlja goste. Goste zabavlja DJ Sara Rosa i band Psihobanda. Hvala ti na ideji, hvala ti na trudu, na humanosti i na akciji. A eto, za sve gledaoce i navijače Partizana, pokažite onu svoju lepšu humanu stranu, a i preko dana dođite na ovu lokaciju predivnu u kraju, u ovom finalnom delu Ada jezera.